Nekada davno, kompanija za koju sam radio je promenila biznis model i sa prodaje malim i srednjim preduzećima je prešla na prodaju velikim kompanijama i državnim ustanovama, takozvanim enterprizima. I kako je enterprise jedna potpuno drugačija zverka, mi smo trebali da prilagodimo našu aplikaciju da ispuni te biznis ciljeve. U sklopu tih promena bila je izmena onboarding flowa i u toj izmeni bila je registraciona forma. Ta registraciona forma koju su mi izdizajnirali je izgledala, a nažalost i dalje izgleda ovako. Dok smo to radili, ja sam razmišljao zašto mi kao dizajneri trebamo da rešavamo jedan te isti problem iznova i iznova i kako je naš posao repetitivan i zašto treba da rešavamo nešto što je već rešen problem, forma je rešen problem. Sve što sam želeo jeste da imam neki softver u koji mogu da unesem svoj problem i da mi taj softver izbaci rešenje i mi to rešenje uzmemo i implementiramo. U to vreme, Airbnb je radio na softveru koji uz pomoć kamere prepoznaje crtež, prepoznaje wireframe i automatski ga pretvara u već gotov mockup, a industrijski dizajneri su koristili mašinsko učenje da dođu do nekih formi koje su nam do tada bile nepoznate. A ja sam samo želeo da mašinsko učenje meni ispljune jednu gotovu formu. U tom svom razmišljanju o formi, ja sam se pitao, ok, ali šta je forma? I ono do čega sam došao jeste da je forma neko mesto na kome se dve strane susretnu i one se dogovore ili se ne dogovore. Recimo, čovjek je rešio to tako što kada ja odem u neki klub i kucam na neka metalna vrata ili unutra mi otvori i kaže koja je lozinka, ja mu kažem lozinku i on me pusti ili me ne pusti, uglavnom me ne pusti. A priroda je rešila to tako što kada pčela sleti na cvet, cvet odluči da li će nju da pusti ili neće da pusti, u zavisnosti od toga da li mu trebaju usluge pčele u tom trenutku. I onda sam upao u tu zečju rupu, iz koje i dalje nisam siguran da li sam izašao, i veoma mi je drago da imam tu priliku da sada govorim o nekim idejama i nekim, što se kaže, izveštaj iz zečje rupe, i da govorim o nečemu o čemu nisam ekspert, ali sam veoma entuzijastičan. I ova priča će biti malo o dizajnu, ali ne baš, i malo o prirodi, ali ne baš. Biomimikrija je dizajnerska disciplina koja za cilj ima imitiranje dizajna, mehanizama, elemenata, struktura, koncepata iz prirode u svrhu inovacije. Bilo da je ta inovacija u arhitekturi, inženjeringu, nekim drugim vrstama nauke. Majkom današnje biomimikrije, da kažem moderne biomimikrije, smatra se ova žena. Njeno ime je Jeanine Benyons i ona je uspostavila svoj autoritet 1997. godine izdavanjem knjige Biomimicry, Innovation Inspired by Nature. A još početkom 90. godina je ona bila istraživač na ovom polju. Glavna ideja je da je priroda iz svoje nužnosti morala da bude kreativna i da je ona rešila sve probleme sa kojima se mi susrećemo danas. Biljke, životinje, mikrobi su neverovatni inženjeri i dizajneri i oni su imali dosta vremena da otkriju šta radi, šta ne radi, zašto radi, zašto ne radi i najbitnije šta je ono što traje na planeti Zemlje. Kad kažem dosta vremena, oni su imali tačno 3,8 milijardi godina za razliku od nas, koji smo tu nekih 300 do 200 hiljada godina. Tokom istorije, različite inovacije su nastajale inspirisane prirodom, neke, da kažem, spontanije, a neke ciljanije. Više su se fokusirale na inspiraciju, to jest na izvlačenje informacije iz prirode. U svim ovim primerima, glavno pitanje uvek bilo kako bi priroda to nešto rešila. Sada bih želeo da malo promenimo dinamiku
i da na osnovu ključne reči i ovog slajda koji vidite, vi pokušate da kažete šta mislite da je inovacija. Ovde konkretno imamo list biljke i šta mislite koju inovaciju je list biljke inspirisao? Nema pogrešnih odgovora, možete da kažete bilo šta. Šta? Kišobran. Kišobran je tačan odgovor. Sada ću da dam malu pozadinsku priču iza kišobrana. Za inovatora kišobrana smatra se kineski arhitekta, graditelj, stolar Lu Ban. Lu Ban je živeo od 507. do 444. godine pre nove ere, što je poređena radi nekih 2000 godina pre rođenja Leonarda da Vincija. I pored kišobrana smatra se izumiteljem burgije, testere, čak i malih nekih merdevina. Mi zapravo ne znamo da je on prvi koji je izumeo kišobran, zato što su sve civilizacije imale nešto slično kišobranu ili suncobranu, ali znamo da je on jedan od izumitelja koji je za inspiraciju imao životinje koje se kriju ispod lišća. Sljedeći primjer. Ovo bi trebalo da je zicer, čak se i isto zove. Velkro, tako je, čičak traka. Mala priča o velkru. Švajcarski inženjer Georges de Mestral se jednog dana vraćao iz šetnje sa svojim psom i čisteći psa od čičaka koji su se zakačili na psa je primetio stotine malih kukica kojima se taj čičak kačio za krznu. Ovo ga je inspirisalo da uđe u dizajn čičak trake, što je on i uradio krajem 40-ih. I već 55. je imao patent za čičak traku i lansirao je proizvod ubrzo zatim. Međutim, ono što se desilo jeste da modna industrija tada i jednostavno moda kakva je bila, je pružila otpor i videla je čičak traku kao neku zakrpu i uopšte im nije bilo prikladno za implementaciju na odeći. Međutim, još kasnije, 60. godina, da kažem početkom 60. godina, velcro traka je našla upotrebu u vojnoj i u aeroindustriji. I velcro je igra francuskih reči velour, što znači pliš, i croche, što znači kuka. Eto, malo nepotrebno znanje. Sad idemo na malo zabavniji primer. Možda se kaže da je sve teže. Dok ja pričam o ovoj maloj ptici, vi pokušajte da smislite šta može da bude inovacija. Ova ptica koju vidimo zove se vodomar i ona je malo veća od vrapca i ima jednu specifičnost, a to je da pod brzinom od 50 na sat uleće pod uglom od 90 stepeni u vodu da lovi plen. I pri tom zaranjanju ne pravi skoro nikakve talase i ne prska okolo. Je li imamo ideju šta može da bude inovacija? Voz. U Japanu... Ok, evo idemo, mala priča, ok, super, stvarno. U Japanu brzi vozovi su postojali i pre ovog dizajna. Međutim, išli su kako su, jel da, brzi su, išli su 250 do 350 km na sat i pri ulasku i izlasku u tunel su pravili neverovatnu buku i to je smetalo lokalnom stanovništvu. Onda su inženjeri se obratili vodomaru i pokušali da shvate kako ta ptica može ima tu sposobnost da zaranja bez da prska. I pritom, još jedno malo nepotrebno znanje, ona se ne onesvesti pri tome, misli se da je genetika u pitanju, jer nema drugog objašnjenja. Isto kao i sa detlićem koji udara u drvo i ne onesvesti se. Tako da su inženjeri došli na dizajn ovog, da kažem, kokpita ili kljuna voza, koji je identičan sa kljunom ove male ptice. Pored toga što su smanjili buku, učinili su voz bržim
i također su smanjili utrošak energije. E sada, neću vas mučiti sa idejama oko paukove mreže. Imam dva primjera. Prvi primjer je UV reflektujući prozor. Jedna zanimljiva karakteristika paukove mreže jeste što kada se obasja sunčevom svetlošću, ona reflektuje nazad ultraljubičaste zrake. Ptice imaju sposobnost da vide ultraljubičasto, međutim, ptice nemaju sposobnost da vide prozore. Tako da, kada imamo velike staklene površine, problem nastaje što se ptice zakucavaju taj prozor i, mislim sad, šta se dalje desi, to sve stvar sudbine. Tako da, ljudi su uvideli tu karakteristiku paukove mreže i implementirali su tračice na prozorima koje reflektuju ultraljubičasto i na taj način signaliziraju pticama da zaobiđu te površine. Ovo je super zato što u suprotnom bi lepili neke nalepnice koje bi i mi kao ljudi smetalo bi nam jednostavno i pravila bi vizualni šum. Drugi primer nije nužno inovacija, ali je kooperacija i meni je bio dosta zanimljiv, zato sam ga ovde i stavio. A to je da naučnici koji rade sa divljim životinjama u divljini su primetili da paukova mreža je odličan skupljač DNK životinja koje prolaze tuda. Otuda je moj nesretni naziv DNK bris, jer kao to je onaj štapić koji se gurne u nos ili grlu i izvuče neki sample. E, paukova mreža radi isto to za naučnike. Tako da su naučnici krenuli ovo da iskorišćavaju i na taj način ubrzavaju i olakšavaju sebi posao. Ovo je veoma zanimljiv primer. U pitanju su termiti, kao što piše. Jedno malo nepotrebno znanje jeste da termiti nisu mravi. Ja sam mislio da su oni neka podgrupa mrava, međutim nisu, potpuno su drugačija vrsta. I ono što termiti u Latinskoj Americi, Africi i Australiji rade, uglavnom, da kažem, u tim predelima gde je užasno toplo, da kažem, čak i pustinski predeli, rade jeste da za svoje kolonije prave ove strukture i te strukture se zovu termitske humke. Te termitske humke mogu da budu visoke od 10 do 15 metara i oni naravno žive tu. Međutim, ono što je još zanimljivije jeste da ispod ovih struktura postoji mreža tunela, poprilično kompleksnih tunela, koje se prostire desetinama kilometara oko ovih struktura. I ovo je sad jedna bitna stavka. 1991. godine arhitekta Mick Pierce biva zadužen da dizajnira najveći poslovno-tržni centar, najveću zgradu u Zimbabveu u tom trenutku. I sve je bilo super, do trenutka kada investitor je rekao da ne želi da plati sistem za hlađenje, sistem za aktivno hlađenje, klimu, ne znam šta bi bila prava reč. Arhitekta suočen sa ovom preprekom je rekao, ok, šta ja sad mogu tu da uradim, ajde da ne odustanem, da li mogu da uradim nešto drugačije, i pitao se kako mogu da dizajniram zgradu koja se sama hladi. Obratio se termitima i ono što je ustanovio jeste da ti kanalići koje sam spomenuo, ti mali tuneli, zapravo imaju dvojaku ulogu. Pored toga što kolonije tu da mogu da se kreću, tuneli služe da tokom noći kada temperatura padne, hladan vazduh ulazi i širi se tim tunelima i omogućava termitima koji žive u onim humkama da imaju jedan normalan život tokom dana i ne budu skuvani. Arhitekt je uradio isto to. U podnožje zgrade je implementirao turbine koje se upale tokom noći i uvlače hladan vazduh i šire ga dalje sistemom ventilacije, ventilacijom sistemom. I na taj način tokom dana je u zgradi poprilično prijatna temperatura. U
Ovaj primer nije nužno inovacija. Ja bih voleo da nekada postane inovacija, zato sam i stavio ovde. Ono u što gledamo se zove Pfizerom polycephalum. I Pfizerom nije biljka, nije gljiva, nije bakterija, ali je buđ. Konkretno to je sluzava buđ, to je jednoćelijski organizam i ona ima sposobnost, kao što možete da vidite, ima ove neke veće venice, ne znam, korenčići, grančice, putići, venice, ne znam šta je pravi izraz, ja kažem venica. Ima veće venice i manje venice i ona se kreće, širi se. Naučnici su želeli da otkriju na koji način se ova buđ kreće, da li postoji neki pattern. I 2010. godine japanski naučnici su napravili eksperiment gde su uzeli mapu Japana i na veće gradove stavili više ovsenih pahuljica, na manje gradove manje i pustili su buđ da vide kako će da se kreće. Ono što je zanimljivo, je u neku ruku i fascinantno, jeste što se buđ rasprostranila po toj mapi tako da najjače vezice, najjače te venice, je stavila između izvora hrane, a sve ostalo je skoro, sve ostale te venice je ili gasila ili palila po potrebi. I ono što se napravilo izgleda skoro pa identično kao mapa železničkih pruga u Japanu. E sad, ovo ne znači da mi treba da prepustimo buđi da radi naš posao arhitekata i dizajnera, da dizajnira i fizičara i kogod da je uključen u dizajn pruga. Već je zanimljivo što mi uopšte nismo razumeli kako jedan jednoćelijski organizam koji nema centralni mozak može da rešava probleme. I ono oko čega sam ja uzbuđen jeste da mi tek otkrivamo različite stvari i pitanje je šta ćemo tek u budućnosti moći da otkrijemo i za sada ovo je možda neka potencijalna kooperacija, a možda će iznedriti neke inovacije. Svi ovi primjeri o kojima sam govorio su doneli inovacije u arhitekturu ili industrijski dizajn ili nešto što će možda tek da sledi. Ono što mene zanima, istraživajući ovu oblast, jeste kako može od ovoga nešto da se primeni na dizajn softvera i da mi na neki način napravimo naš softver organskim. E sada, postoji par aspekata o kojima mi možemo da pričamo kada govorimo o organskim softveru. Prvi aspekt, način proizvodnje, je nešto o čemu ja ne želim da govorim. Ali kad sam već tu, samo bih želeo da spomenem šta je. Kada kažem način proizvodnje, to ne znači ništa. Ali hajde da probam da dam malu analogiju. Zamislimo da imamo kuću sa dvorištem i za te kuće posadimo baštu i kažemo, e, u toj bašti hoćemo da imamo, da gajimo paradajz. I hoćemo da gajimo organski paradajz. I mi zasadimo taj paradajz i donesemo veštačko đubrivo i zalivamo ga i brinemo se o njemu, i taj paradajz raste sporo, kvrgav je, nikakav, sunce ga piči, kiša pada, mi se brinemo da sad sve to nekako bude kako treba, dođe neki puž da ga pojede, mi posadimo neku, nećemo da prskamo, nego posadimo neku tamo lepog jovu ili kadificu, neke biljke da tera te puževe, dođe krtica da ga pojede, mi ubacimo mačku u tu baštu, mačka pojede krticu, mačka srećna, mi srećni, dođe dete da jede paradajz i mi kažemo detetu, da, slobodno uzmi taj paradajz, malo ga brisni samo od blata, ali ga jedi slobodno. Naš komšija za to vreme ima hektare pod plastenicima i ima GMO paradajz i prska ga svime i svačime i taj njegov paradajz raste brzo, veliki, ko dinja bude, zaštićen od svih elemenata, sve super, međutim kada dete dođe da pojede te paradajz, mi kažemo, e pa nemoj baš, ajde da operemo pa da stavimo malo sodu bikarbonu u vodu da odstoji pa kao ćemo da jedemo. Ovo isto može da se primeni i na softver. Imamo male timove koji prave mali softver, koji prave softver sa dušom,
Taj software rešava probleme nekim malim grupama ljudi. I takođe imamo konglomerate koji prave veliki software koji za jedini cilj ima da dominira svetom, da izvlači informacije iz ljudi i da ih zloupotrebljava protiv istih tih ljudi. I kada dođemo do deklaracije, mi tačno znamo šta je ušlo u mali software, tačno možemo da pobrojimo sve stavke, međutim, kada hoćemo da napravimo deklaraciju velikog softvera, onda dolazimo do problema. Kao što svi znamo, svaki put kad se potegne neka tema konglomeratskih softvera, to su neke afere i neki problemi. Ali o ovome nećemo dalje da pričamo. Druga stvar, drugi aspekt o kome ne želim da govorim jeste AI i svesnost AI-a. Kao što svi znamo, AI nekako dosta prirodno deluje kada se koristi. Može veoma lepo da odgovori na neko pitanje i to je istina i postajeće sve bolje i bolje odgovorima kako bude bio pametniji i pametniji. 2017. godine Google je za potrebe Google Photos razvio neki mali uređaj, mislim da je to ostalo na nivou prototipa, nisam siguran, neku kao malu kameru koju korisnik nosi i ta kamera snima tokom celog dana ono što korisnik vidi. Pored toga što se prenese fotografija i videomaterijal u Google Photos i pored toga što se radi taj image recognition, da se prepozna šta je na slici, da li je osoba, da li je pas, da li je ptica i tako dalje, oni su otišli korak dalje i pokušavali su da razumeju ponašanje onoga što se vidi. Recimo, ako pas laje, zašto laje? Šta taj pas pokušava da kaže? Ili ako je, ne znam, oktopod u pitanju, kako se kreće, zašto se tako kreće i slično. Aza Raskin, poznati dizajner, radi na projektu koji se zove The Earth Species Project, koji za cilj ima dešifrovanje govora različitih vrsta. I počeli su sa delfinima i tu su napravili proboj, zato što AI je jako dobar u razumevanju, u prepoznavanju paterna i u poređivanju i tako dalje. Ali ovo je nešto takođe o čemu ne želim, mislim, niti imam znanja, niti želim da govorim. Aspekt o kome želim da govorim jeste nešto što mi kao dizajneri pretpostavljam da smo mi ovde u sobi, velika većina nas dizajneri i oni koji nas budu gledali nakon ovoga su dizajneri. I verujem da bi svako od nas mogao nešto od ovoga da implementira i da utka u svoj softver kako bi ga učinio možda za nijansu organskim. Prvi kvalitet softvera o kome želim da pričam jesu paterni i nasumičnosti. Mi kao dizajneri želimo da pravimo intuitivni softver. Intuitivni softver znači softver bez nekih nepredvidivosti, bez nekih nasumičnosti. I svaka nasumičnost u UX dizajnu se smatra greškom. Međutim, u prirodi nasumičnost je neka osnova, sličnost, nasumičnost. Mi ovde u sobi smo svi ljudi, ali smo svi drugačiji. Neko je viši, neko je niži i tako dalje. Takođe, postoji razlika između nasumičnosti i greške. U prirodi postoje anomalije koje se smatraju greškom. Mi kao ljudi dizajniramo paterne koji služe da skrate korisnikovu pažnju, dok u prirodi paterni postoje, dosta su šarenoliki i služe i mi ih nekako uvek otkrivamo. Ono što je paradoksalno jeste da mi ne volimo repeticiju. Repeticija, kad nešto ponavljamo, to nas smara, kažemo, ne želimo ovo stalno iznova da radim, kao što sam ja rekao na početku ove priče. Međutim, jako smo loši u predviđanju nasumičnosti. Ono što je za nas nasumično,
u matematici je ekstremno nasumično. Matematika kaže da jako male varijacije predstavljaju nasumičnost, dok mi kada gledamo te jako male varijacije, ne smatramo nasumičnošću. Mislim, svako ko se bavi inženjeringom zna koliko je izazovno da se napravi neki random generator. Tako da moje pitanje za vas jeste kako možemo da uvedemo nasumičnost u dizajn korisničkog iskustva, unapredimo ga i učinimo svoj softver zabavnim za korišćenje. Sljedeći kvalitet o kome želim da govorim je navigacija i prostor. Mi kao ljudi smo evoluirali koristeći perspektivu, daljinu i blizinu. Međutim, softver koji, ovdje vidimo dva primjera, koji koristimo, prvi primjer je iz 60-ih, drugi primjer je iz 2020-ih. Oba softvera su poprilično plitka. To je neki tekst na nekoj površini. Tekst je strukturisan na neki stubac i to je to. Također smo jako dobri u orijentaciji. Mi znamo da se krećemo u prostoru. Znamo gdje idemo, znamo odakle smo došli, znamo kako da se vratimo, znamo kako da napravimo prečicu. Međutim, tako skoro u komercijalnom softveru se govori o nečemu što je spatial software i recimo da bi taj kao prostorni softver, recimo da bi Figma i to njeno platno bila prostorni softver. Mi koristimo to platno, stavljamo neke artefakte na njega i umemo vrlo dobro da se orijentišemo gdje smo šta ostavili. I sada ulazimo u neku eru VR-a i AR-a i u te neke virtualne prostore. Međutim, aplikacije koje sam ja bar mogao da vidim, koje se tu koriste, su i dalje plitke, i dalje su ravne, ne postoji nikakva dubina. Ne očekuje od nas nikakvo ekstra kretanje, ono u čemu smo dobri. Moje pitanje za vas je kako možemo da dizajniramo softver koji je više nalik nekoj Minecraftu ili nekoj 3D igri, a manje nalik knjizi, nekom interfejsu koji mi poznajemo vrlo dobro. Ovo je zanimljivo. Kvalitet prilagođavanja. Mi smo također evoluirali sa smenom dana i noći. I kako sunce zalazi, naše telo se prirodno priprema za san, opušta se. Očima prijaju zagasitije boje. Međutim, ekrani i interfejsi koje koristimo koriste dosta plave boje i ta plava boja nas nekako prevari i kaže nam, ej, dalje je dan, iako nije dan. I onda stvara različite poremećaje pri snu. Sad, godinama unazad postoje neki softveri koji idu i gase tu plavu boju kako sunce zalazi i pretvaraju ekran u onako nijanse narandžastih i u neku sepiju. Ali to su neki obskurni softveri. Od pre par godina, mi kao dizajneri smo došli na ideju, ali sada ćemo mi da napravimo dark mode. I sada ćemo mi da napravimo light mode. I onda imamo light mode i dark mode i onda postoji ili je nula ili je jedan. Ne postoji ništa između. Mi nikako ne smijemo da se otrgnemo od toj ideji da naš softver može da izgleda u nekim različitim nijansama, da se te nijanse konstantno menjaju. Naravno, sada operativni sistemi, neki moderni, imaju ugrađeno ovo u sebe, tu opciju da gase plavu svetlost. Ali to i dalje nije uključeno po defaultu. To i dalje velika većina korisnika ne zna za to. I šta ćemo sa ljudima koji imaju različite oblike daltonizma? Ima ih preko 12. I šta ćemo sa parcijalnim i totalnim slepilima? I šta ćemo sa različitim poteškoćama u motorici i disleksiji itd. I kada korisnik treba da podesi svoj operativni sistem ili aplikaciju ili bilo šta, da radi za njegove potrebe, uopšte ne postoji garancija pri tome da sledeći website koji budu otvorili neće da
to jest da će da radi, možda će potpuno da se skrši, možda uopšte neće da prenese informaciju. U prirodi, ako uzmemo lubenicu i stavimo je u kockasti okvir, ona će da izraste kao kockasta lubenica. Imaće sve iste kvalitete obične lubenice koja raste samostalno. Ono što je moje pitanje za vas jeste kako možemo da dizajniramo softver koji će da se prilagođava korisniku, a ne korisnik njemu. Zvuk. Ja sam mislio da u prirodi postoji odsustvo zvuka. Negde sam verovao da postoje neke pećine u kojima zvuk ne postoji. Međutim, to nije istina. U prirodi ne postoji odsustvo zvuka. Međutim, velika većina softvera koji dizajniramo je nem. Zvukovi su nekako rezervisani za igre i za interfejs u igrama. I tamo postoji kao neka glavna tema, neka muzika i onda postoje ti, da kažem, zvučna slika koja se stvara okolo. I to je jako lepo. Mislim, čak i kada zažmuriš, ti možeš da prepoznaš te zvukove i nekako ti budi neke lepe emocije. Ako je neka lepa igra. Ja bih voleo da mi imamo što više zvukova u dizajnu, da kažem, u dizajnu profesionalnog softvera. Tako da moje pitanje za vas je kako možemo da normalizujemo zvuk u softveru. Kvalitet protoka vremena. U prirodi se sve konstantno menja i nikad ništa nije isto. Međutim, softver koji mi dizajniramo je uvek isti. Uvek je onakav kakav ga mi napravimo, sve dok ga mi ne promenimo. Ali ni to nam nije dovoljno. Mi kažemo, jao, sve se stalno menja, ne znam šta da stavim u portfolio. Onda kad stavim u portfolio, pa jao, sad se ovo promenilo, uopšte ne izgleda tako isto i tako dalje i tako dalje. Recimo, kada ja kupim majicu, nosim tu majicu, ta majica se prilagodi meni, dobije neke moje kvalitete. Ako je negde iscepam, ona će da bude iscepana i slično. Ali kada koristim neki softver, ja kao korisnik uopšte nemam svest o tome kako ja taj softver koristim. Ja bih voleo da recimo ono što više klikćem, da dugme bude malo izlizanije ili da ima neku patinu. I suprotno, ono stranice gde uopšte ne zalazim, recimo neka setting strana ili neke permisije, da imaju prašinu. I na taj način bih ja kao korisnik znao šta je ono što više koristim i bilo bi mi lakše da se krećem kroz taj softver. Ako uzmem neku livadu, ja mnogo volim te livade i bašte i to, ako uzmem neku livadu i onda prođem njom i napravim sebi putanju, kada se budem vraćao, velika je šansa i verovatnoća da ću istom tom putanjom da se vratim, zato što znam da sam ja tu da prošao. Tako da moje pitanje za vas je kako mi možemo da dizajniramo softver koji će da oslikava protok vremena. I kvalitet smrti. Nisam siguran da je smrt neki kvalitet, ali ko sam ja da sudim. U prirodi sve što se rodi mora i da umre, nažalost. I to je tako, ne postoji drugi način. I mi sada možemo da kažemo, ok, softver je sačinjen od nekih kvaliteta koji ne mogu da umru. Jednostavno, nije drvo pa da istruli. Ali softver umire onda kada ga mi napustimo. I pri tom napuštanju postoje dva neka ugla gledanja. Prvi ugao je tehnički, to je veoma očigledno. Neki API će da se promenu među vremenu, neće da komuniciraju međusobno, neki browser će da se updateuje, pa će naša verzija postati obsolet i sl. Drugi ugao jeste da pri tom napuštanju, recimo, korisnici vide da se ta aplikacija ne updateuje nikad i onda se pitaju, pa dobro, zašto bi ja sad ovo plaćao ako kreator te tvorevine više se ne brine o njemu, o tome. Ili ako pričamo o nekim društvenim mrežama, često smo čuli
taj izraz ghost town, kao grad duhova. Jednostavno, ljudi krenu da napuštaju tu aplikaciju i ovi ostali se pitaju, pa koja je poenta sa svega toga? Da se vratim na onu baštu od malo pre sa paradajzom. Ako mi nju napustimo, tu neće da bude ništa i ona ne može da traje u beskonačnost. Priroda će da napravi nešto od toga. Priroda će da preotme to parče zemlje i možda će baš da pusti tog puža ili tu krticu da tu žive koju sam spominjao. Ovde vidimo primer gde jedan napušten grad je priroda preotela i napravila je potpuno neku unikatnu strukturu. Nešto što sama nikada ne bi mogla da stvori. Tako da moje pitanje za vas je kako možemo da dizajniramo softver koji će dobiti neki novi život onda kada ga mi napustimo. Sad ja postavljam gomilu pitanja za koje nemam odgovore. Zašto nemam odgovore, to je sad, možda ću nekad imati, možda i ne. Ali jedino obrazloženje do koga sam došao, zašto je softver takav kakav jeste i zašto nije možda bliže prirodi, jeste što softver kod nas na neki način i dalje izaziva taj efekat Uncanny Valley, kako sam ja preveo Dolina zbunjujućeg. Uncanny Valley je efekat koji se stvara u oku posmatrača, onda kada posmatra nešto što je potpuno veštački, na putu da postane potpuno realistično. I na tom putu, u toj dolini, u oku posmatrača se stvara osjećaj nelagodnosti, čak i gađenja. Da dam konkretniji primer. Mi vidimo sa leve strane robota koji je ljudska tvorevina, dizajniran po uzoru na čoveka, nema oči, nema usta, nema nos, nema facijalne ekspresije, potpuna je apstrakcija. Sa desne strane vidimo robota koji je ljudska tvorevina, koji je dizajniran po uzoru na čoveka, ima oči, ima obrve, ima nos, ima usta, ima kosu, ima uši, ima sve. Ima facijalne ekspresije. Međutim, nama je taj robot jeziv. Izaziva nam neku nelagodnost. Izaziva nam nelagodnost zato što smo mi jako dobri u tome da prepoznajemo šta je original i šta je ono što baš nije original. Šta je ono što pokušava da bude original. I toga se bojimo. I moj zaključak je da je nama super da držimo softver potpuno veštačkim i da nikakva pravila i zakoni prirode ne utiču na njega, jer ako bismo krenuli da idemo ka prirodnijem, organskijem softveru, možda nam se ne bi dopalo ono što ćemo tu da vidimo. Ovo je citat Michaela Pollina, on je poznati britanski arhitekta, koji je verovatno jedan od vodećih sila trenutno u biomimikriji i svako njegovo zdanje je baš inspirisano prirodom. I ovaj citat je mene negde, onako me daje mi aspiraciju da nastavim da istražujem ovo polje. I on kaže da će biomimikrija biti jedan od važnijih izvora rešenja koji će nam omogućiti da pređemo, i sad je ono što je mene bocnulo, iz industrijskog u ekološko doba čovečanstva. On čovek ovde misli na zaštitu životne sredine, na ekologiju generalno i na globalno zagrevanje. Ja posmatram mnogo uže i posmatram iz ugla softvera i mislim da mi trenutno živimo u doba industrijskog softvera, u doba softvera koji ne služi čoveku i ne obogaćuje njegov život, već služi tome da ga iscedi, da izvuče gomilu informacija iz njega i da ga zloupotrebi. I pitam se kako je to ekološko doba softvera i da li ću to da doživim, ali to je nešto o čemu možemo neki drugi put da pričamo.
Nit koja se prožimala kroz ove razne primjere i o moju priču jeste da svaki put kada se ukaže neka prepreka, ta prepreka može da se vidi kao prilika za nešto novo, za nešto bolje. E, pa i ova nesretna forma moja, koja mi je bila prepreka, je zapravo sada u retrospektivi kapija ka nečem boljem i naučio sam mnogo toga zahvaljujući njoj. Tako da, hvala ti formo, a hvala i vama.